Znate li šta je ono što nas istinski podmlađuje i daje odlične rezultate? Pod 1. Pokret limfe, pokret misli, pokret emocija, pokret svesti. Pokret i samo pokret i doslednost u praksi daju rezultate najpre iznutra koji se vide s polja. Zdravo, drage moje, i dobrodošle u novi video. Kao što možete da vidite, ovaj video je malo drugačiji od svih drugih. Danas je moj 30. rođendan, 12. jul, napunila sam 30 godina. I okitili su me cvećem, imam mnogo cveća, budući da ja obožavam cveće, obožavam biljke. Danas sam odlučila da uhvatim malo vremena odmah na početku dana i da vam onako od srca snimim nešto što će vam biti jako mnogo korisno. Dakle, želim da uradimo danas jednu kratku praksu i da se i vi danas osjećate fenomenalno, da vam prenesem ove dobre vibracije. A što se tiče mog rođendana, iskreno da vam kažem, kada sam punila 20 godina, pre 10 godina, uopšte nisam voljela ovaj dan iz raznoraznih razloga, a mislim da sam putem naučila zašto je to bilo tako, zato što nisam nikako voljela sebe, nisam znala koliko je to važno. Ne mislim sada na onu sebičnu ljubav, kada ste, samo u sebi, samo gledate na sebe i tako dalje. Ne mislim na to, nego putem sam naučila da ona osoba koja sebe ne poštuje, sebe ne odobrava, ne istražuje sebe, ne neguje sebe, ne voli sebe baš takvu kakva ona jeste, kakva je stvorena, ne može da bude ni dobra za druge, ne može da poštuje druge, ne može prema drugima lepo da se ponaša, ne može nikako da neguje druge. I to je meni bila onako jedna jako velika lekcija, da se nekako vratim sebi, ne sebično, nemojte da mislite na to, nego onako istinski da se vratim svojoj prirodi, da nekako mojim venama poteče ta ljubav koja je jako važna i koju ću kasnije moći da prenesem i na druge. I ta lekcija je bila vredna svakog trenutka. I kada pričamo o radu na sebi, mnogi misle da je to lako. Ja ću vam iskreno reći, najiskrenije, to nije lako. Ima mnogo uspona, ima mnogo padova, ali najteže je biti na jednom mestu u stagnaciji tela kada limfa stoji, u stagnaciji misli, uverenja, u stagnaciji emocija, u stagnaciji svesti. Verujte mi, ja duboko verujem da pokret leči, i to ne samo pokret tela, nego, ponovit ću vam, i pokret misli, emocija, svesti. Dakle, sve u nama se mora kretati. Kada pogledate energiju, ona je pokretna. Čim stoji, čim stagnira, mi se ne osjećamo dobro, ali tako? Uhvatite sebe, recimo, da sada ležite 7 dana, da ništa ne radite, da se ne pokrećete, da imate non stop iste misli koje vas pritom čine nervoznom osobom, čine da se osjećate katastrofa, uz to osjećate neke emocije koje su zaista toksične, stalno ste besne, ljute, agresivne, u strahu, džangrizave, nezadovoljne, a da vam je svest takođe niska, da smatrate da ne trebate da radite na sebi, da ne trebate da pročitate ni jednu knjigu. Kako se osjeća ta osoba? O tome se radi. Molim vas, neka vam ovaj moj 30. rođendan, dakle kao što vidite slika i prilika, mislim da se dosta i osjeti moja energija, neka vam bude motivacija, koliko god godina sada da imate, 20, 25, 85, 90, 50, samo da se pokrenete. Kada sam pisala moju prvu knjigu Smisao svake patnje, u njoj sam navela jedan deo koji se zove oproštaj. I meni je lično lekcija oproštaja za čitav moj život bila od jako velike koristi,
Dakle, svi mi imamo neke svoje rane, neke svoje priče, neka svoja sećanja i traume, a oproštaj ne treba da dođe kao ono nešto da mi odobravamo učinjeno, nego da shvatimo da se sa oproštajem opraštamo od prošlosti, opraštamo od bola koji nam je nanet, opraštamo se od svega onoga što nas je bolelo i dajemo sebi novu priliku, otvaramo kapije svoje duše, da uđe malo vetra, da uđe malo sunca i da se zaista naš život promeni. Eto, ako ste za, ja sam za danas planirala da uradimo 12 jogijskih položaja. Mi to u jogi zovemo Surya Namaskar, pozdrav suncu, vi možete da nazovete to kako god želite. Ovih 12 položaja ja lično praktikujem već 8 godina svakoga jutra i sem što izuzetno dobro na maks, kao što bi se reklo, pokreću kompletnu limfu. Ovi položaji nam i balansiraju hormone zato što primetit ćete da ćemo pokrenuti čitavo telo. Samim tim se pokreću i naše žlezde, eto ti tu i hormona. I to je jako važno za žene, sem toga naša energija se podiže, pročišćava, balansira. Sem toga, metabolizam dovodimo u jedno odlično stanje balansa, creva dobijaju mnogo energije da mogu da urade ta redovna pražnjenja koja su jako važna za naš sistem. I ja toliko imam tema koje želim da vam snimim, tako da mislim da će na kanalu i generalno na mojoj platformi da bude sve uzbudljivije zato što sam mnogo inspirisana. I eto, ukoliko ste za, naravno da ovih 12 položaja pomažu i da se osjećate mnogo bolje nego da se niste pokrenule. Nervni sistem se takođe dovodi u ravnotežu i kad god se pokrenete, još nešto želim da vam naglasim, tada stimulišete vagusni nerv, on se nalazi ispod pupka i u direktnoj je vezi sa našim nervnim sistemom. Kad god se vi lepo okrećete, zavrćete, uvrćete, dakle istežete, tada se balansira i nervni sistem samom stimulacijom vagusnog nerva. Tako da, dragi moje, hajmo mi lepo na prostirku. Nadam se da vam se sviđa moje cveće, dakle meni je predivno, toliko soba miriše. I evo, ja ću sada povezati kosu. Mi ćemo se smestiti u stojeći položaj, dakle danas počinjemo ovako. I ja ću vam sada pokazati kako se izvode ovi položaji, a vi naravno možete da ih izvodite koliko god puta želite. Ja recimo radim svakog jutra po 4 puta, možda ne znam, prva 2 puta bude onako malo sporije, zato što mi u jutarnjim časovima jednostavno nismo fleksibilne i to je super, spavale smo dugo, energija se malo umirila, tako da prva 2 puta i 2 ponavljanja radimo polako, a onda 2 ponavljanja radim malo brže. Hajde da vam pokažem kako se izvode. Samo ću skloniti ove balone. Dakle, dođemo do početka naše prostirke. Naravno, ukoliko vam je potrebno, svakog jutra se možete malo zagrejati. To je uvek potrebno i ja to praktikujem. Dakle, čisto malo da podmažemo zglobove, kao što kažu. Super. Ajmo prsti pete i nežno kružimo ručnim zglobovima. Odlično, bravo. Super. Negde se ovih 12 položaja radi čak i 100 puta, da. Izuzetno su korisni. Super. I onda idemo još malo da pokrenemo ramena. Odlično, bravo. I možete malo primetiti kako se trenutno osjećate. Dakle, malo fokusa na sebe, kako je stanje u umu, u duši, da li imate neku emociju koja je danas možda prenaglašena, pa malo prema napred. Kako se telesno osjećate. Dakle, sve lepo primetimo bez osuđivanja i onda ćemo nastaviti da radimo položaje. Super, hajmo.
Prvi položaj se zove položaj planine. Dakle, noge su u širini kukova, malo se popravimo, ruke pored tela, ramena prema gore i unazad. Uzmemo ovde jedan dubok udah kroz nos i izdah kroz usta. Odlično. Kada se stabilizujemo, idemo dalje. Udahnemo, podignemo ruke prema gore. Ako možemo, idemo malo samo unazad. Odlično. Uzmemo još jedan udah i idemo sada prema napredu, pretklon. Spuštamo se, blago savijemo noge u kolenima i spustimo se prema dole. Odlično. Kada smo spremne, uzmemo ovde udah, savijemo noge i pošaljemo levu nogu unazad i spustimo levo koleno dole. Pogledamo pravo. Odlično. Pogled pravo ili u prostirku, kako god nam je lakše. Uzmemo ovde udah, pređemo na nožne prste leve noge, podignemo levo koleno i snažno desna do leve, položaj plenka. Odlično. Iz ovog položaja osvestimo stabilnost i pređemo u položaj psa na dole. Blago savijemo noge i možemo sada ići sa jednog stopala na drugo. Odlično, fino, super. I hajmo na sledeći položaj. Samo skliznemo u položaj velike kobre. Super, bravo. Izvučemo glavu, ne padamo ovako među ramena. Izvučemo glavu, pogledamo pravo. Uzmemo jedan udah, izdah i vraćamo se sada. Nožni prsti, pogled u prostirku, savijemo noge i ponovo smo u položaju psa na dole. Bravo. Idemo sa jednog stopala na drugo. Odlično. I onda polako umirimo se. Pa ponovo pređemo u položaj plenka, savijemo noge i sada snažno levo unapred i spustimo desno koleno dole. Pogledamo pravo. Uzmemo ovde udah i na izdah pogled u prostirku. Podignemo desnu nogu i snažno desna do leve, položaj pretklona i pršljen po pršljen. Idemo polako do centra i dišemo. Uzmi udah, zatvori oči, diši duboko. I tačno primeti kako smo pokrenule celo telo. Pokrenula se i energija, srčani puls. Diši, potpuno budi ovde i sada, prisutna. Osvesti udah, primeti pri udahu hladan vazduh, pri izdahu topli. Odlično, otvori oči i idemo u centar. Drage moje, moj savjet vam je da sada uradite sve ovo i sa desnom nogom i da uradite ako želite još nekoliko puta. Ja sam vam samo pokazala kako se izvodi ovih 12 položaja i eto, idem sada da proslavim svoj rođendan, dakle danas da se dobro zabavim. I nadam se da vam je ovaj video zaista mnogo koristio i da ćete nešto od toga usvojiti, a što se tiče konkretno ovih 12 položaja, u mom online programu 21 dan do balansa i fokusa imate 21 dan svakoga dana
ove, dakle, položaje. Tako sam ubacila da prosto žene nauče koliko je važno da izvode ove položaje i ovaj program nemojte tražiti ovde na kanalu, nalazi se na mojoj platformi u Balansu, više o tome u opisu videa. Mnogim ženama se dopao ovaj program zato što su stekle mnoge navike, pokret im više nije nešto što moraju da rade, nego nešto što im dolazi prirodno. Uz to naučile su mnogo toga, tako da sve u svemu program je mnogo zanimljiv. I eto, nadam se da ćete i vi danas imati lep dan i da se vidimo u nekom sledećem videu. Ljubim vas i grlim, ćao!